Pozdrav svima ljudi, Kovalski Pro ovdje. Nastavljamo odavde dok smo stigli. Nešto je bilo problem pa smo morali da izađemo. Ajmo da nastavljamo, mi idemo. Naravno, rešavamo misiju Kent Paul. Naravno, kod Kent Paul imamo misiju Kent Paul. Ovo slovo K na mapi je Kent Paul, nema veze, ne morate vidjeti mapu jer ja vidim na mapi gdje trebamo da idemo. Mislim, gledajte kako ja vozim to. Mislim da je to ona misija sa lancetom, da mi rešavamo misiju sa spašavanjem lanceta. Dead Hrov se zove, kao rov, kao... Pa da. Rovo, rov smrti, tako treba da se zove. I kad idemo da vidimo, da je Dead Hrov, jest, idemo da rešavamo misiju, imamo šta se dešava, šta ta radi Tommy, kako je diskotek. Evo ga lik, Kent Paul. Uš. Tommy će da ga sad zadavi. Vidimo. Iii, ja mu Tommy bar zadenuo. Govori English, govori engleski ti Kent Paul, znaš da engleski tako govoriš. Ako ne znaš da govoriš engleski, treba ti časovi engleskog. A, jes, idemo sad na piči. Mi trebamo da idemo, a ovo se troši lancet tu što pre. A nećemo mi tako baš. Nismo mi baš nešto precizniji. Mislim, moramo da žurimo, nismo ovdje baš nešto brzi. Što se tiče zanesanja, može da zanese pa da izgubim u misiju da bude fajle. Ali misija je laka, samo mi trebamo da idemo da žurimo, eto. Stižemo lance, dolazim da te spašem lance. Lance, lance, moj prijatelju, najbolji na svetu. Nemoj me izdati, molim te. Šalim se ljudi, Lance će da me izda u posljednjoj misiji. Radit će sa onim glupim Sonijem koji mu je obećao pare. Lance, preći su ti pare nego prijatelja. O, Lance, Lance. Za tebe treba Lance se važi onaj deo diss tracka. Jednog dana kad ostaneš bez para, shvatit ćeš da je drugarstvo najbolje. Da nije ništa važnije od drugara. E to treba da se važi. Za tebe, Lance. Trebamo da idemo, mislim, do vuda. Onda vidimo da li smo se mi približavamo tom mestu. Ej, ti da me zbaciš, pa... Mislim da treba... Možda smo i omašili put. Možemo da mašimo put, brat. Ali mi idemo, evo ga blizu, eto. Sad mi idemo sa M60 i porokamo na kola. Ček, sad parkiramo se ovdje. Ovi pucaju. Sad ja vadim M60. Eto ga. Malo sam koristio M60. To je to, idemo unutra. Opa, ovi koriste kruđere, daj mi kruđer. Koliko pare imaju. Super. Koliko para smo nabavili. Iš, hvala smo ga upukali. Za velikove treba snajper. Čekaj, video sam... Ništa. Neko puca. Ono go negdje se popeo na kran. Kako onda... Neko iza mene slučaj. Neko me pukao odavde sigurno. Ne, mora da idemo kod lanceta. Ovdje časkom. Ne idem lance.
Dobro, bravo, spasli mu, sad trebate vodi mu u bolnicu. Da vidimo. Kakvi bre killed my brother, kakvi bre brother? Ej, glupi, Diaz! On te zarobio, s njegovom mafijom, stopozno. Ej, fan, trebamo da ga rešimo u nekim sljedećih epizoda, lance. Ulazi mi moj dosadni auto. Esi, lance. Koliko smo kupili? Koliko je bilo? 6000 smo kupili! Ne, hoće da se udaraju. Hoćete... zbrku, momci! Mislim da mi moramo da vozimo. Ovdje zabrali smo ovaj glup auto. Ne, čekaj, puši nam se auto, ljudi! Nastradat ćemo. Moramo polako, nije fora ovdje brzo, nego i pažljivo, da ne smije udarili nego. Onda nas, oni nas jure, zato što smo udjeli lanceta. Gdje se njega trebamo da vozimo, to ne bude daleko. Što vidimo na mapi. Na mapi. Pa dobro, tu ide amunacijan, 100% tu. Negde blizu amunacijana. A i nismo otključali 100%, sad znam da nismo otključali municiju. Colt, MP5, Spaz 12, M4, PSG1, Sniper. Štetaš nismo otključali, ne znam kad možemo da otključamo. Ne možemo sad da idemo da kupimo to što smo na misiji. A evo je bolnica ovdje, bliž. Ok, ajmo lance. Izlazi, idi u tu bolnicu da se izlečeš, meni da bi mogo da režemo dio. Eto, nemamo para ljudi, super, ova misija bez, ova misija nam da daje pare. Idemo da vidimo da li smo još nešto mogli da. Nismo, ajmo da provarimo, ali znate ljudi, nemojte da me molni, nemojte da mi pišete, nemojte da me ljudi u komentarima pišete kupi Colt, kupi MP5, ovo nismo ni otključali. To, brate, Cortez, treba da rešimo kod tebe misiju. Moramo, ništa za ovo. Što mi izlazi obaveštenja. A, nešto French, kao Francuska. Nismo. Ništa, izlazimo, mi nećemo da marimo za tim. Šta će nam Colt kada imamo pištolj? Šta će nam MP5 kada imamo Uzi? Ali veruj, dobaraj puška MP5. Mi možemo da nađemo Colt, ne moramo mi njega da uzimamo. Mi imamo već, mi možemo njega da nađemo ovako. Gde je picki, da ga pikujemo naravno. Ne moramo mi da ga kupujemo ako nismo otključili. Znam samo da smo pancir otključili, ništa više, samo pancir. I to je to. Baš nam je, a možda idemo kod Corteza da rešimo misiju. A nećemo, ovaj epizoda će biti kratka. Neće nam trajati kratko, nek nam traje... Ajde, malo dužaj, nek bude. A mi prvo da sejvujemo da ne bi izgubili mi svet. Ajde, da proverimo. Znamo da failamo, da smo samo nenadnosti da likove da gađamo. Što mi sad mogu da radimo? Neću bilo kod Corteza, to ćemo u 17. epizodi 100%. Ići ćemo misiju da rešamo kod Corteza. A možemo i sad, ali nećemo. Potrajeći, samo da vidimo da imamo neki pajkan. Nećemo da krademo jer... što bi? Ajmo, ako hoćete da ukradete, ako hoćem, ako ja želim da ukradem ovaj Kawasaki, jer je dobar. Neee, pao sam s motora, šteta. Udri smo u glupu klupu gdje se čekaju autobusi.
Ja dobro, ništa, mi imamo ovo. Mi možemo da vozimo ovaj motor, Kawasaki, dobar je. Mafija, brate, mafijaški motor Kawasaki. Svi ovaj ćemo onaj kući, ipak ovo. Bolje imamo heliš, možemo da letimo gdje hoćemo. I parkiramo ovaj Kawasaki već. Ovdje, umjesto onog motorciklete, što da se kaže? Motorciklete. Mislim da smo save-ovali na isto. Da, jesu. Nema veze, idemo mi malo na vrh da vidimo što imamo na ovom našem dobrom, poznatom. I heliša, znao sam, neko je, znači nemamo heliš, uvijek nam nestane heliš, pa šta da radimo. Možda vas najpojemo nešto. A nemam što da se malo troši, ali dobro. Dok nadićemo, možemo da ga nabavimo. Gledamo k tamo motorcikletu. Možda da ga snajpujemo sa krova, brate, bukvalno. Kao onaj lik što je ubio Johna F. Kennedy-a. Samo što je s karabinom i sa malakom puškom. Ali smo ga pukli. Ali ne znam, ne policija ne može nas pronaći. Idemo odavde da nekog možemo, možda ćemo moći kada dođemo ovdje. Ovdje je neko polomio, ovdje nekako nema ograde. Snipujemo nikako. Ne može nas nađi policija. Pukamo u policijski auto, op. Op. Ništa. Ha, sad su nas provalili. Bam, zapalili smo mu auto, ljudi! Bukvalno, možda se zezamo po gradu sa ovog krova. Mislim, kad smo zakrenuli, nije ni eksplodirao auto. Mislim, će Spike-a čekati dole, pa ćemo mi ostati ovdje. Evo nam policaj, ok, imamo, kako 30-30, zaraz smo valjda imali mnogo kruđara. Čudi me da su nam nestali kruđari, sigurno smo ih potrošili sve. Aha, vidi koliko snajpera imamo mi ljudi, vidi kakav snajper, op! Op, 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 op. Znači ne možemo da se krećemo kada imamo snajper. Ovu pušku ćemo i da koristimo u onoj korteškoj misiji, koja nam je slovo C. Zašto? Zato što nam je bolje, imat ćemo problema sa vojnim helišom, koji će oni ljudi da voze, da nas lako unište, pa ćemo mi morati i da gađa. I nemoj mi da završamo epizodu. Rešili smo misiju. Evo da save-ujemo i da završamo ovu epizodu, zato što... Nemamo šta, malo smo se zezali, rešili smo, prvo smo rešili misiju, pa smo se zezali, pa eto. Like i subscribe ako vam se sviđa epizoda. Vidimo se u sljedećoj epizodi, pozdrav!